Impe, halo, halo, mećede. Šta je konju jedan, šta je? Pa ima li ribe kod tebe, bolan bola? Ne kaže se ima li ribe konju jedan, nego bistro, jel bistro? A, jel, pa jel bistro, šta je? Pa ima, ima, dobro, ima, pofino. Jel se upeco, šta? Aj, vuc, evo, vuc. Vučem, vučem, stani, joj, vuc, evo je. Vuc, to je to, upeco sam, e, je mala, šta je, si upeco? Ali nema veze, šude, e, bre, dobro, mala, ljudi, mala dobro, došli vi nama svi u novi video. Halo, Impe i Šone postaju ribolovci. Tako je, braćo moja, danas imamo specijalan zadatak, a to je da upecamo najveću ribu u Robloxu. Da li je to moguće ili nije, vidjet ćemo. Uglavnom, lajkujte ovaj video, bratine moje, ukoliko želite drugu epizodu, pišite nam odmah dole u komentarima, zato što bukvalno možemo napraviti, pa brat, brate, jedno minimalno 5 do 10 epizoda, jel tako, majmune? O, ja, jeste, je tako, ljudi moji, obavezno lajkujte video, zato što im upecu, o, upecu sam šone golu ribu i to jako dobra skupa. Golu ribu, koliko je, how much? Oj, kaže, preko 100 dolara. Preko 100 dolara riba. Uglavnom, ja, ljudi moji, znači koja je pojenta, pecate ribu, evo ja sam neku upecu, onda kada upecate neku veoma, veoma skupu ribu, ili kada upecate jako dosta ribe, dođete ovamo, sad će vam Šone brat pokazati. Koliko znači, su upecu riba, koliko imaš? Pa imam, ne znam, ja, brate moj, sad ćemo piše da vidimo. Piše ti broj od 12. Pa ja imam, znači, 5 riba se ukupno, što sam upecu. Razumiješ, aha, mislim, dobro, imam dobro štap, imam ovu, tako da to je to otprilike. Uglavnom, braćo moja, idemo ovdje da prodamo ribu i pazite sad ovo. Znači, imamo, evo, jednu ribu da prodamo, košta 8 dolara. Znači, ovo je neka common riba. Dobro, idemo sve da prodamo ove ribe. Imamo i ovi, a, u, Impe, halo! Šta je, šta je? Imam neku tunu, buraseru, blue, ko, fin, ko, neka tuna, 50, nije, 82 dolara buraseru. Ja, znaš koliko košta ova moja golub riba? Koliko, how much, how much? 140 dolara. Bogati, e sad, koja je pojenta, ljudi moji, znači, da li je to sve, osim što mi možemo da pecamo ribu i prodajemo, e pa nije, zato što bukvalno možemo ovamo dole da odimo i da kupimo svoj brod. Međutim, jo, prvo čekam, čamac, brate, pa onda brod, razumijete me, polako. Ako ste ustoje vrijeme, kada dođete ovdje, znači pristajte, e, on vas pita da li želite nešto da kupite, vi kažete yes, i pa sad ovo, znači imamo ovaj obični čamac, on košta 2600 dolara, što znači nema da, na toliko para. Pa halu, pa nemam ni ja, znači što znači da teoretske šanse nema da mi kupimo sad išta, međutim, gledaj jet ski koliko košta, 400.000 dolara, halo, halo, znaš koliko, kojica, koliko imaš? 608. 608, blogo, tebi ja 160 imam. Ej, potrebam pecat, konj. Potrebam pecat, međutim, vidi ovo, Impe, dođi da te pogodim jedno. Dođi da te pogodim. Halo. Pust me. Dobro je, ofluo sam te. Znači, e, sreća tvoja, ajmo mi ovdje pecat. Ti budi tu, ja ode ovamo. Znači, ljudi moji. U dubljak. Gdje u dubinu? Aha. Ma u dubinu, aha, ajde, evo ja ću ovdje da zabacim. Baci. Daj nešto dobro, ljud, lajkujte video, idemo 10 lajkova, znači punih 10 lajkova na ovom klipu, evo ga, Impe, nešto pecam, halo. Evo ja vučem. E, inače, ne smijem da odim, znači mora mi ova strelca konstantno da bude u zelenom, tako što ja klikćem, razumiješ, po mišu. I bukvalno, evo ga, ukoliko ne bude zeleno, sad ću vam pokazati šta će da se desi. Postoji mogućnost da mi se riba otkači, znači samo gledajte i uživajte. Ima li ribe, Impe, kod tebe? Nemoj da se otkači, halo? Ima jednu sam upecu, neku žuto-bijelu, šuti. Žuto-bijelu, e, gledajte sad ovu ljud. Evo, bukvalno sam odšao u crveno i otkačila je se riba, znači nije se upecala, braćo moja, ali nema veze. Tuna, jel? Ona blue fin tuna. Ona je skupa, ona je skupa, brate. Daj mi nešto, molim te, dobro. Sad ćemo da vidimo. Znači, daj mi nešto što do sad nisam upecao. Inače, sad ću vam pokazati i koliko vrsta riba ima. Znači, bukvalno ima more. Ima i puno. More. Opet, ona common, ona najobičnija riba. O, Impe, vidi ovom broda buraz. Jaba, vid broda, joj, kad mi budemo. E, gledajte sad, polako, sve u svoje vrijeme. Znači, sve u svoje vrijeme. Pogledajte ovo, ovo su ribe. Znači, samo ovi tri sam za sad otkrio, što ne znači. Pogledajte ovu halu, joj, im padne kad upecamo burazeru ajkulu. Pa kad upecamo, pa halu. Moramo s brodom ići da bi ajkulu. Pa znam, budalo. Možemo kupiti štab drugi, brate. E, možemo, jaba, dobro si to rekao, dođi vam. Dozmemo štab, možda bolje. Čekaj, ajde, vidi mene odakle pecam. Ja, pa zabac je bio odande i krenuo nazad. Ajde vam, burazer. Štap, konju. Ajde, kod fontani dođi. Evo me, kod fontani nisam da čekaj. Kod fontani, bolam. Ja, kod fontani i tebe ne vidim. Evo me, tu sam, evo me. Dođi sad ovamo, znači, pazi ovo, Roki. Gledaj, ovdje kad uđeš, ovdje ti je bukvalno... Pa ovo ti je bukvalno ovaj šop za štapove, razumiješ? Dođeš kod ovog, pristiješ, evo, brat se, to je fin,
pricneš tu, kaže hoćete da kupite nešto, evo odete yes i da vidimo, imaš udice, imaš sve ove zajebancije što je dobra stvar, imaš i backpack možeš da kupiš, logično što uzmeš veći backpack možeš da imaš više ribe kod sebe i to ti je to super, znači pazi ovo, ali Impe... Šta ti kupiti? Pa ne mogu ja ništa, Bog zna ovdje ni kupu raz. Imam neki hook, slušaj, imam hook speed upgrade, znači da, da ga sam upgradeujem. Međutim to... Ja bi ovo rarity chance, ali nemamo ovih dijamanata, koliko košta pa ne, 11, ne znam, aha, čekaj, ideš na ovaj plusić. Kupiš malo dijamanata. Koliko košta? Ja mislim da nemam ništa ovih robuca. Kako da kupimo? Da, kako nemaš ništa, brat? Nemam, nemam, mislim da nemam ništa, čekaj, nemam, ne... pa 6 robuca, mogu da imam, čekaj. Imaš čekaj, trebao bi imaš 6 robuxa, ljudi moj, bam. I, ej, imam, kupio sam 27 diamonda. Dobar si, dobar, samo možeš uzeti rarity chance, uzmi nam stan, to. Da, uzmem, upgradeujem to, dobro. Imamo kao veće šanse. Upgradeovat ću i ovaj hook speed da mi bude logično brža ova udica, razumijete me, braćo moja. I to je to, ajmo Impe peca da vidimo kako ćemo stani, sad da provesti. Stani da upecam, da kupim ja nešto budalo. U, Impe noć pala napolju, ej. Noć. Sad po noći ko pravi ribolovci idemo ljudi moji. E također dok Impe nije izašao da vam pokazujem ovo. Šta je ovo ovamo? Ovo se zove akvarijum. Znači bukvalno možete da napravite svoj muzej. Ajde da kažemo. Evo me ovamo. Ajde vam. Gdje se ovamo? Desno, desno. Aha. Ajde vamo dole. Ajmo dole, ajmo dole. Vidio si ovdje na piknik ovu ono. Jo, ajmo ovdje. Ajde dođe vamo. Po noći riba radiš, ušone. Impe, aj, ne mogu, ja mislio da ukradem čovjeku prud, vi bukvalno kad skočiš, vratite Impe, vratite, ne dati, to je dobro. Ajmo, zabacimo malo, ja se nadam da vi, čekaj, evo ovdje ću ja da stanem, da se malo bolje vidim. I sad čekamo mehurići da se pojavi, Impe, ima li ribi? Evo i. Ima, vučem. Daj nešto dobro, daj nešto dobro, oj. E, jebi ga, nisam uspio ovaj brat smita, ne mogu ja Impe ovaj smita budala. Odo ja na drugu stranu. Imam šune 5 riba, trebao bi ja ovu prodat. Impe, ovaj moj nešto skače totalno, vidi budali. Oj, ja upao u vodu, Impe! Babu, ajmo nemoj se ugušiti, ništa ja ne vidim, ništa ja ne vidim sad, čekaj. Ti budala. O, vidi, ne mogu izaći, Impe, evo ga izašao, dobro je. E, zabacimo, sad ćemo čekat mjehuriće, evo ovaj s brodom ode, međutim dođe neki drugi, opa, dajem neku dobru ribu, molim te, znači trenutno sam level 4. Slaba ovdje riba, šune, slaba ovdje riba. Bogati, koji s level, Impe? Ma jaba, level sam 6. 6 level, ne ser. Pa ti jači od mene level. Samo ti da sereš. Pa kako to? Ej, evo ga bluefin tuna, ova je skupa riba. Da vrijedi. Ova je skupa riba, znači vrijedi svakog coinsa vrijedi što bi se reklo. Ajde. Jest. Ajde sad, daj. Ajde malo vuci. U, Impe, ovo je malo teži vuć buraz, osjetim. Znaš kad osjetim? Ja, našao sam bez veze ribu šane. Oj, bogat. Ma ja baš, ništa me ne pita. Impe, neka nova riba, brate moj. Bogati, koja je? Pa ne znam, nije nova, nego je ona Copper Band neka ona. Ništa samo se vjerojatno veću veličinu uvati u cimanju. Pa moguće, dok se on men čestital, znači to nešto jest. Uglavnom, braćo moja, lajkujte video, zapratite me na Trovu, link imate dole u deskripciji, jel samo ti ister na Trovu, ukcajte 5-0-3, to je to, šta je, jel dobio šta? O, neka jača riba ju pitan. Bogat, šta je, koja? Mučim se, šutni sam još. No, Impe, vidi čamčića, što onaj, brat ima, ja ne izvučim. Vidim, jedno čekam Impe, ja izgleda da sam, a nisam još full, dobro je. Mislio sam da mi je backpack. Mi je full. Pa nije meni. Meni nije još, ja sam mislio da jes, morat ću ja sad da idem da prodam malo ovih nekih stvari. Jesi majstore, evo ribe. Koliko imaš para im? Evo ga, ja sam u pecu novu. Aha, ovo vredi sve. Šta je, how much? Vredi sve što je 431 dolar, odlično. Kod mene stoji nešto bilo. Dobro je, pazi, ja sam zadovoljan, ima već preko 200 coinsa, jel ti ga dolari, jel ti ga čega god, znači što je super, fali mi još samo 2300, jel 2500 košta čamčić, ili 2600? Jest, 2 nešto uglavnom. Pa 2 nešto, ja, pa znam ja i budalo da je 2 nešto, ali ne znam koliko imaš ti para. Imam 200 coinsa. Slab si. Pa Impe, bola, halo, dok ne krenimo tamo u dubine i ove zajebancije, do sad samo možemo pecat tobi, razumiješ stvar. Ja jedva čekam brod da uzmemo. Možemo zajedno s jednim brodom, a? E, to ne znam, vjerovato postoji mogućnost da ja tebi dam ovaj kao permisiju, razumiješ? Ja, moguće. Ovo je uglavnom ljud, velike kutu da vidio, ako vam se ovo sviđa, ako želite još ovog ovog prezadim ljudi. Tako je, braćo, znači, halo, bukvalno 10 lajkova, ništa više, ništa manje. Jel tako, Impe, tako je, budalo jedna. Opa, Impe, upecao sam opet onu žuto-bijelu ribu.
Čuti, ja sam upecu dvije te ribe, bez veze su te ribe. To su bez veze, pa što nam čestitaju svaki put kad nju upecam? Pa čestitaju nam zato što smo upecali ribu. Čekaj, ja ću još ovu ribu da upecam i onda se mičem. Bježi me odavde, vidiš da nema ovdje neke ribe. Evo, znači, da mi je neku novu upecat. Hoće li? Ujutru riba radi, dobro. O, ujutru, o što da mi ovo upecat, ovo je nešto jako, ovo je nešto jako. Boga, ne daj da se odrgne, razumijem, znači nek bude tu. Aj vuci, jedva, vuci, vuci, jer ja odo na drugu stranu. A ovu, šta je Impe? Upecao sam onu najskuplju ribu što sam malo prije imao šone. Bogat, ju, čekaj da skopnem ovu. Ona vrijedi do 145 dolara. Impe, ja sam odšao vam u mrak, ništa ne vidim, burazor. Čekaj, et mene nazad. Eto mene nazad, pa ću negdje tu vidjeti upecam. A u, jest dobra riba, jedva čekam da prodam šone. I jao, i Impe, halu. Šta je? Ima neki balon ovdje, balon, balon, balon. Gdje si, Rocky? Kakav balon, ba? A, možemo da putujemo, Impe. Kako bude ovo? Evo ovdje, dođi vam kod fontane, brate. Stan, stan da izvučem ribu, eto me. O, ljudi moji, pa da li je ovo moguće? Joj, zamisli, buraz. Pa znači, ima još ostrva ovdje more, pa to je super, možemo malo i da istražujemo, znači, braćo, sve u svemu, prebrutalno. Šta je? How much? How much? Koliko kješ ovdje? Upecao sam ribu koja vrijedi 392 dolara. Lažiš. 392 dolara. Ja ba, evo sad imam preko 1000 dolara. Ja ću ovdje sve da prodam, imam sad bogat već preko 1000 dolara. Svaka tek čast. Dođi vam. Dođi vam. Evo balona. Balon, balon, Jesse, balon. Halo, šta ima, brate moj? Brutalno šone, ovo je brutalno. Hoćemo ići, jel nećemo? Možda je bolje da to ostavimo za drugu epizodu, a? Šta je? Ne možemo nigdje, brate, sad sve zaključiti. Možemo na jedno ostrovo, ali to ćemo za drugu epizodu. Ne, to ćemo za drugu epizodu. Ljudi moji, to je to što se tiče ove prve epizode. Impadin i Šonadin će ovdje sada stanu sa ribolovom. Opet kažem, ako želite drugu, pišite nam dole u komentarima. I to je to, veliki, veliki pozdrav, Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Poj!